ljudi, s vama je Bosnjan TV. Ali tu je Namik, mogu vam. Tu je Namik, evo njega. Hajde, dođi na facecam malo. Dođi s nama malo, hajde. Lakše, joj. Ježi, ba tamo, facecam. I nemojte govoriti tako ružne stvari, Namike. Mi ne... Gdje ću staviti facecam, ne možeš ga niđe. GTA Liberty City. Gledaj tu. Četiri. Idi gore. Dobro, bro, propastit će naš i propastit ćeš i ovaj klip. Nisam, nismo rekli koji je klip. Ja, Minecraft. Kako skinuti Minecraft? Možete skinuti 0.14. Ljudi, već smo to snimali. Ali, pa dobro, ali ovo je nova verzija, isto. Ali eto, hajde snimimo kad se već da. Gdje će 13? O, nema niđe 13. Pa hajmo našu stvar. Pa ja. Lau. Gdje si, o majmune 1. 0.13.1. Aj može. Joj, budi elfej. A zato ću. Hajde. Okej. Šta vi radite? Igramo sad do preživljavanja. Volim te. O. Instaliraj. Eto ga ljudi, instalirani. I eto to vam je bio... To vam je bio mali tutorial, eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se sviđa. Ja da tada like, share i subscribe. Vidimo se. Peace.